je pogodio. Jeste se smirili? Kada planirate da pravite potomke? Od takvog spoja dvoje lepih ljudi, žalosno bi bilo ništa ne preduzeti. Mnogo vas volimo. Ajde, dame imaju prednost. Jelena. Evo, Marko ima prednost. Ne znam pa šta da kažem na ovo, mislim, pozdrav za sve gledaoce. Ljudi, znači bili drugari i sad smo, tako da, ja neću više da pričam. Ja sam svesna da to ljudi negde mogu da, onako, da im je to lepo za oko i simpatično da spajaju meni Marka. A bili bi stvarno slatki. Da, ali stvarno o tim tako ozbiljnim temama ne bi uopšte da se ni šalim na tu temu. A i pozdrav za eto te gledaoce. Da, Marko. Pa hvala gledaocima na lepim rečima, ali nema potrebe da se razmišlja u tom smeru. Da se prave deca. Ništa između nas apsolutno nije bilo, tako da nema tu šta da sad da se aludira na nešto što je ono imaginarno, tako da to je to. Eto, hvala. Dobro, hvala. Pitanje za Draganu i Draganu iz Zajeda. Dobro veče i vama. Dobro veče, molim. Ovako. Jasno je svima da ništa živo ne poštujete. A da